makedonsko devojče, kitka šarena. Sad se sigurno pitate otkud ovaj pesma. Vi gledate još jednu epizodu hashtag Obiđi Srbiju sa Jovanom. Logično, ja sam Jovana, ovo je Ivan, moj vozač, glavni i kamerman, sporedni. Sporedni si kameran postao, znači sve radim, sama slikam, sama se snimam, udari se. Ne govorim istinu. Ne govorim istinu. Pesma je otpevana s razlog zato što idemo na samu granicu sa Makedonijom ili vo Makedonija. Si čuo ko se kaže to je? Samo slušaj ti poliglotu, daleko ti da guraš. U današnjoj epizodi hashtag Obiđi Srbiju sa Jovanom idemo u Prohor Pčinjski manastir jer ste vi to tražili. Moram da priznam da mi ovaj manastir uopšte nije bio na listu da idem tamo, ali mnogo ljudi me je pitalo a kad ćeš u Prohor Pčinjski, a kad ćeš, a jel ćeš da ideš? I evo, ja slušam vaše želje, prohteve, zahteve, muzičke želje isto možda mi pošaljete, ću i otpevam. I eto, krenuli smo u manastir Prohor Pčinjski, samo za vas, od mene. Stigli smo do same blizine manastira koji se nalazi u dolini Pčinja u onom pravcu. Ovdje, kao što se mogli da vidite, postoji jedan vidikovac gdje možete da sednete, da se odmorite, popijete piće, kaficu, vodicu i da napravite neki selfić sa manastirom u pozadini. To je to, kratka pauza napravljena, idemo dalje jer polako pada noć. Šalim se, ne pada noć bez red podne. Ako ste mi povjerovali, stvarno niste normalni. Ništa, kratka pauza gotova, idemo dalje da vidimo manastir izbliza. Jacksone, pa gde si? I posle sat vremena i 15 minuta vožnje stigli smo do manastira Prohor Pčinjski koji se nalazi iza mene u ovom pravcu. Ne sam se okrenem da vi pokažem to što mi Ivan izričito zabranio da se okrećem ovako. Ovaj manastir se nalazi na 30 km od Vranja u dolini Pčinja i to u podnožju planine Kozjak. Yes, sve sam zapamtila. Planina Kozjak bi trebala da bude ovdje gore, nisam sigurna, ali mislim da jeste u ataru sela Klenike. Mislim i to da jeste, nisam baš sigurna. Makedonska granica je otprilike 3 km odavde. Upoznali smo se s dva džekića, jedan je koji je raspoložen za akciju i da se druži, drugi manje više, ali bitno je da oba mašu sret. Sad kad sam vas obavestila o tome, znači to je najbitnije od svega što sam ispričala, možda krenemo dalje u obilazak manastira.
i nalazimo se u samom kompleksu manastira Prohor Pčinjski. Ono što sam prečitala na internetu što je veoma zanimljivo, ne znam da li je istinito, jeste da je ovaj kompleks drugi po veličini u Srbiji, odmah nakon Hilandara. Ivan kaže da mu se čini da to nije moguće. Ja verujem što piše na internetu, tako da nemam pojma. Nego što vam nešto više kažem o manastiru, kad je nastao i još neke činjenice, moram da se izvinim zbog moje frizure, koju konstantno kvari vetar, a koja je bila divna kad sam pošla, kao i obično. I tu je gost, ili ne? Jackson. Dobar je, Jack i sve vreme ide s nama dok smo obilazili ovaj kompleks. Obišli smo ceo krug oko manastira i mogu da vam kažem da je lepo sređeno. Stvarno je fino za uživanje, za opuštanje mozga i sve lepo izgleda. Meni se iskreno sviđa. Ono što je mene zaintrigiralo kod ovog manastira i što sam rešila da dođem ovde, osim što ste vi to tražili, jeste što je veoma star manastir, jedan od najstarijih u Srbiji. Nastao je 1070. godine. Jeste, pogodila sam ga i ove godine je trebao da slavi 950 godina od svog postojanja, međutim zbog cele situacije sa koronavirusom, pa dobro, nisam pogrešila sad nijednom, jel da? Da. Zbog cele situacije sa koronavirusom, to je odloženo za sledeću godinu, ali ipak cela ova godina je trebala da bude u znaku tih ceremonija, slavlja i svega ostalog. E sad, ovaj manastir koji gledate iza mene, to je crkva, pošto manastir je u stvari celan kompleks, jel da? Da. Ova crkva nije iz 1070. godine, normalno tokom vekova je mnogo puta rušena, obnavljana. Konkretno crkva koju gledate je iz 1898. godine. Ono što sam zaboravila da kažem, i ono što me Ivan nije podsjetio, iako sam mu rekla, jeste da je ovaj manastir napravio vizantijski car Diogen. Diogen.
Ljudi moji, to je bilo to što se tiče manastira Prohor Pčinjski iz 11. veka. Nadam se da vam se svidjelo, meni jeste, baš je lepo, kompleks je super, ljudi su ljubazni, generalno, vetar nije ljubazan, znači sve vreme mi kvari frizuru, bila sam kod frizerku 3 sata gore pravila, ako možda povjerujete. I da, trenutno pokušavam da se stišem jer stvarno nema smisla da rovem ovdje okolo, zato što nema smisla, znam i ja neki red i kulturu. Ono što mogu da vidim da se nešto radi u kompleks, nešto se trenutno obnavlja, da li je konak, da li ne znam ja šta. Vidim da mešalice rade i puno je s majstori, ali generalno sve je lepo sređeno, mislim, ne znam, baš je sve tip top, tako da manastir Prohor Pčinjski od mene ima veliku preporuku i mogu da razumem što ste mi svi govorili. Idi u Prohor Pčinjski, idi u Prohor Pčinjski, idi u Prohor Pčinjski. A sad ako ste mislili da je ovo kraj od ovaj video, nije kraj, za vas imam poseban bonus, a to će vidite ako ostanete i dalje, jer se u blizini manastira Prohor Pčinjski, koji se nalazi iza mene, nalazi, pa nije baš neka turistička atrakcija, ali ja sam vidjela neke fotke, čula sam neke priče i zato vas vodim tamo, a da vidite gde, ostanite video. Prije nego što vi uvestim kuda smo se zaputili trenutno, moram vi kažem da mi se smučilo. Zato što imam mnogo krivine do Prohor Pčinjski i na dole je bilo generalno ok, ali od ozdo, znači smučilo mi se. I u poslednje vreme, kude god idemo, ima krivine i obavezno u jedan pravac mi se smuči. Znači vidite li koje ja radim i koliko se žrtvujem da vi sve ovo vidite, znači svaki put kad idem ili kad se vrećam meni muka. A sad znam da sa nestrpljenjem želite da čujete gdje smo se to zaputili, a zaputili smo se na Vražji kamen. I da, znam koliko to zvuči kontradiktorno, ali nema veze s vraga. Možda legenda ima veze, ali generalno nema veze, a mnogo je lepo mesto. Ono što sam ja vidjela na slike, udaljeno je samo 40 minuta od manastira Prohor Pčinjski i u pitanju je prirodni fenomen o kome ću vam nešto više reći tamo, a mnogi ga upoređuju, taj Vražji kamen, sa Đavolju vaš. I stigli smo u crkvu Svete Petke koja se nalazi ovdje na jednom od Vražjih kamena. Ova crkva je nastala u 14. veku i mislim da je to originalno zdanje. Mislim da je to. Nije ništa rušeno, građeno. Čini mi se da se izgleda baš staro i sviđa mi se. Ja volim ovakve crkvice, volim da vidim takvu arhitekturu i ono što mi se naročito sviđa, vidim da se nešto radi ovdje, ima neki temelji za ogradu i to ima da bude bombonica. To mogu da vi kažem. Za crkvu se vezuju mnoge legende, ali također i verovanje da je ova crkva ukleta.
Ovde se ne venčavaju, ne krste deca, nikakve ceremonije se ne obavljaju zbog tog mišljenja da je ukleta, a evo i zbog čega se misli da je ukleta. U davna, davna vremena voleli se dvoje mladih kad su teli da se uzmu. Da skratim pesmu, imamo nešto gledam, mrko će nam ode sunce, dočekao nas je prelep zalazak, ej. On je bio jedinac iz mnogo bogatu kuću, ona je bila iz mnogo siromaštvu, naravno. Protivili su se njegovi, jel te, neće, znaš, siromašku snaš ko. Ali nema veze, oni su ipak rešili da se venčuju, došli su u crkvu i tajno se venčali. Kad su izašli iz crkvu, običaj je bilo da se zajaše konj, i on i onada zajašu konji. Međutim, đavoli su Kobajagi, mislim Kobajagi prema legendu, uplašili njegovog konja i on se survao u provaliju. Ona, pošto ga je mnogo volela, ona je pošla po njega i od tada postoji verovanje da je crkva ukleta. Uprkos verovanju da je ova crkva ukleta, također postoji još jedno verovanje da ona leči sterilitet. Znači nije retkost da nerotkinje dolaze ovde i da sa stružu od ikona, ima tamo neki deo kod vrata i kod zidova, i onda to odnesu kući i piju. Da li je istina, da li nije istina, ne znam, ali ako imate takve probleme, znači nije na odmet da znate i da pokušate, ništa ne može vas košta. Ovo je jedan od vražjih kamena, crkva je iza mene kao što možete vidite. I stvarno moram da priznam da podsjeća na Đavolju varoš, s tim što je ovo sve kamenje. U Đavolju varoš ima zemlja, pesak, sprešina, svašta nešto, ovdje je kamenje. Ete, to je mnogo velika i bitna razlika. A ono što je najbitnije u celu situaciju da se meni ovdje sviđa, ja generalno volim ovakva mesta i volim da sam na visinu, na visoko, volim da se kačim, da vi ispričam legendu, jer je pao noć, svašta se može desio, dokle znam. Pre mnogo godina činjeni su rešili da sazidaju crkvu. Međutim, sve što bi ni danju sagradili, đavoli bi noću naslagali. Znači, to bi trebalo je to, ovo kamenje. Znači, danju ni sazidaju, oni naslažu. I tako su nastali ovi vražji kameni i tako je nastala i ona crkva tamo jer su đavoli naslagali. I spavako, jel, nisu napravili crkvu, ne razumem. Nešto mi su legendu nije u redu. Pa ne, nego ovi su gradili crkvu, oni su gradili kamenje. Čekaj. Da, jeste. Jer navodno oni su bili ljuti na seljani sve što ih nisu dovoljno poštovali i onda su seljani u znak poštovanja sagradili crkvu. To je to. Ima mnogo legende, a meni se najviše ovaj sviđa, to što sam vam tu ispričala. Ako vas još nešto zanima, možete pogledati na internet.
tipovi, to bi bilo to što se tiče ovog putovanja. Osim manastira Prohor Pčinjski, dobili ste i bonus. I lepe legende ste čuli. I na kraju ovog videa želim da vam se zahvalim kao i uvek što me pratite, što ste uz mene, što se subscribe-ujete, što lajkujete. Stvarno cenim to i stvarno sam zahvalna. To bi bilo to što se tiče ovog putovanja. Nadam se da se vama svidjelo kao i meni. Ivanu? Da. Mora da kaže da, kveć je jedan. Pao je mrak, idemo si kući. Hvala još jednom što ste bili uz mene. Do novog mesta, do novog putovanja. Subscribe-ujte se. Doviđenja, prijetno.